Dobro večer svima. A ništa, kao što je Aleksandar rekao, posle 2 poraza dolazi MZT protivnik jako nezgodan, koji je kvalitetan, popunjen na svim pozicijama, sa samopouzdanjem. Prethodnu utakmicu dobili Metalac 25 razlike i dolaze na naš teren. Zahvalnost ogromna, najveća zahvalnost ovoj publici koja je došla i koja nas je izbodrila i koja nam je pomogla stvarno da dođemo do ove prve ovosezonske pobjede. Drugo poluvreme je totalno drugačije. Počeo od Cvetkovića, gde je Taga Simo skrenula i premila se na sve ostale igrače. Otprilike to je neki željeni nivo koji za sada pokazujemo samo u momentima, ali eto, danas je to drugo poluvreme bilo ovako muški odigrano i ona velika satisfakcija i sreća zbog ove pobjede. Sigurno da, s obzirom na skoro kompletiranje, za sada kompletiranje ekipe i mlad tim, mnogo znači i sigurno će značiti za neki naredni period. Čestito bi stvarno svim momcima i stručnom štabu na odličnom zalaganju i čestito bi na dobroj utakmici za tebe. Hvala. Da li imate pitanje? Nevoj Marković, izgledali ste danas po pitanju pojačanja, da li se nešto zna konkretnije sad? Ništa se još konkretno ne zna. To bi već Dragi Vojnić se obavestio naravno o tome, ali okolnosti i mogućnosti su takve da diktiraju neke stvari i mi se trudimo da nađemo najbolje moguće rešenje u tim okolnostima. A za to treba vreme. Hvala. Ukoliko nemate više pitanja, hvala vam još jednom.